on čeka da namontira video, razumeš, zato što su oni svi profesionalni montažeri i on će da napravi video expose gde će sve da o meni ispriča, celu istinu, da napakuje, da pokaže svima činjenice i ko sam ja zapravo. Razumeš, čekamo to da se dogodi, a do tad, brate, pravimo uskoro akademiju za video montažu na mojoj, evo sad čak ide klip, uskoro ide live akademija za video montažu. U toj akademiji ćete moći da vidite kako se montiraju klipovi, imat ćete jednu po jednu lekciju da naučite sve i za početnike i za napredne montažere, za najbolje montažere koji se najviše budu trudili, najviše budu radili. Moćete da budete gosti na snimanju spotova kod najboljih snimatelja na ovom balkanskom poluostrvu. Moćete da učite snimanje spotova, možete da učite snimanje videa, možete da učite montažu spotova, montažu videa, apsolutno svega. I jednom mesečno ili možda u jednom u 2 nedelje ćete imati seminar sa mnom gde ću vam ja davati savete za vaš YouTube kanal, za vašu montažu, za sve.